Veliki pozdrav svima ljudi moji, Kimi sa vama ovdje ljudi. Dobrodošli na moj kanal ljudi, dobrodošli u novi klip na moj kanal. U današnjem klipu ćemo raditi jedan ćelavski mrtvi klip. Šta se nalazi na ovom telefonu, izvinite što nije bilo klipova 5 dana, brate, bio sam u Bugarsku, tako da nisam mogao da snimam. Moj telefon je Nokia M5, znači telefon kida koliko je dobar, platio sam ga 1000 € jer mi se može, što da ne, može, da, jel tako, tako. Znači, pre samog početka klipa, želio bih sve vas da zamolim, imate link u deskripciji od stranice koja mi je poslala ova dva soketa. Ja sam već jedan otvorio i nosio se ga na mom telefonu. Ova dva soketa, kao što vidite, moj soket, stranica je predobra, soketi su predobri. Ostavit ću vam i link u deskripciji upoređivali su soket kod Kineza i soket ovaj, znači mnogo je brutalno kvalitetni ovaj soket. Znači, verujte mi, nije ni nešto skup, znači obavezno svi odite, ima 1000 vrsta soketa, tako da obavezno svi odite, zapratite ih, ako vam se neki sviđa, slobodno poručite jer soketi kidaju koliko su moćni. Ovaj moj soket sam ga jedno odlepio 5-6 puta sa telefona, znači lagano možeš ga odlepiš ovako da povučeš polako i ponovno će se zalepi da ne mrdne, znači bukvalno najkvalitetniji kao što imamo. 3 marka, mnogo kvalitetna marka na našem tržištu. U ovoj embalaži ga dobijemo, kao što vidimo tu imamo i držač za telefon koji je brutalan, bukvalno brutalan. Ja sam moj stavio na zidu kod kući, tako da ono kida, znači telefon mi stoji kad se tipa puni, nemam pojma ni ja šta, brutalno kida. Kad odlepim ovo, što ne odlepi se, nema ste seljaci, bukvalno. Sve ih vam pokažem, brat. I što najveća fora, neću da kažem sad ne mogu. Brate, samo ga lagano zalepite gdje hoćete, stisnete malo i on je tu lagano, bre, radi. Razumiješ, možda ideš u rat s njako što Janko rekao, može ovako da, Nemci te pucaju. Jebi ga, mi smo pički youtuberi, sponzorisani, klipovi se rade, jer nam se može. Znači, opet, link u deskripciji, zapratite stranicu, ako vam se neki sidi, vrlo su povoljni, stižu u roku od jednog dana, obavezno ih poručite, kidaju soketi, kao što te kidaju, fokusirali se? Kidaju, bukvalno, predobri su. Kako što nema šanse da ispantra, znači nema te sile da ispantra. Znači, mi idemo na klip, braćo moje. Ide intro. Sad. Što se čemu pičko materinu. Znači, kao što ima ovdje na pozadini ovo, to sam ja sliko jer mi se može, razumijete, mesec. Dok kad sam bio na mesec malo u Bleji s ovim ruskim astronautima, mnogo sam ludim, mnogo sam jak, što da ne pao. Telefon, bukvalno uzeo sam ga pre možda mesec dana, nemam ništa na njemu, samo sam skinuo ovu neku jadnu igricu, kao što sada vidite, igrica kida, kad uđem u nju sada ćete vidjeti šta se radi u njoj, nemam pojma šta se radi s njim, skinuo sam je samo zbog klipa jer sam glupan. Vidite šta radim? Ludvica, čekaj još jedno. Zarazna igrica, znači obavezno svi skinite ovo, sponzorisano, poslali su mi 1000 €, idem ja sad u furove. Kao vidite, 8:56 uveče ja snimam klip zato što sam propali klošar. Na telefonu ovdje imamo brojeve, ovo vam broj Jona, zbam se, neću da vam pokažem. Tu imamo laganica, ovdje imamo, čekaj da imamo, ovdje koji imamo YouTube najjači, braćelska, čekaj da imamo koliko imamo suba. Brate, mnogo kidamo, u zadnje vrijeme dobijamo po 1.000.000 suba dnevno, tako da ono, muđe upravo te stižem, lagano. Evo, kao što vidite, pre nedelju dana posljednjeg klipa, brate, ja sam propo, znači, vidite koliko mi suba, jer tim je obavezno svi dole razvalite taj subscribe, jer što da ne, ovako, znači, samo možete ovako, odjavite se, pa se prijavite, upalite notifikacije jer smo mnogo jaki. Jel su imali te memoriju tvoje? Ja, kako da. Pogledajte vi ovo, 30k pregleda, lagano, koliko vam čekaj da ima, evo uključi. 30k pregleda, lele kakva ludnica, brate, ludnica. Da imamo Facebooku, vam neću reći nikad jer mnogo smarati na Instagramu, kao li pa na Facebooku. Ovdje imamo, kao što vidite, 99 plus poruka, šalim se. Na Instagramu, znači obavezno me svi zapratite, najjači u Vranju, 13.200 followersa. To je mnogo, ja sad ću vam pokazati tu stranicu, kad smo već ovdje. Kako se zove ventilator? Moj soket. Evo, moj soket, stranica, bukvalno 15k ima followera, najjača stranica na Balkanu, znači najkvalitetniji soketi, ja definitivno potvrđujem. Može i na masku da se lepi na zid gdje god poželite, evo kao što vidite, to su neki od njihovih soketa.
znači 400 dinara jedan soket, kidaju koliko su dobri, znači svaka čast momcima, odakle ih nabavljaju, nemam pojma. Onda imamo Messenger, Viber, imamo Snapchat, neću Snapchat ulazit, će mi su ga snime, imamo Google, na Google samo možda tražimo porniki, brate, jer što da ne, znaš, samo i i bam bre, lagano na Marsu si. Smorio sam ili, brate. Ovdje imamo kalkulator, znači kad uđem da izračunam koliko mogu da platim 3 kurve s 90 evra, znači po 30 evra, znači 90 evra 3 kurve platim i na konju sam, što da ne, jel da Joco, da! Šalim se, znači sve u svemu to je bilo, koliko snimaš? 6,5 minuta. Znači sve u svemu ništa specijalno se ne nalazi na mom telefonu kao što vidite sada, brate, ne znam što imam objaviti, evo, play igre, play knjige, play muzika, play pravnica. Na ovom telefonu od 550 aplikacija koristim samo ove, brate, bukvalno, kao što imamo YouTube, Facebook, Instagram, Messenger, Viber, koliko toliko i Google, Snapchat ni ne koristim, izbrisat ću ga sada, odmah, neću sada gravati. Tako da, ljudi moji, ne znam što više mogu pokažem, slikice, da, obavezno slikice moramo pokažem, čekidamo, braćo, evo vidite ovu klošarsku glavu, bre, idemo, ajmo svi, bam, bre, ludnica na afteru. Ljudi moji, to je bilo to za ovaj klip, ja se iskreno nadam da ste uživali, obavezno svi stopirajte ako volite Kimija, zapratite najjaču stranicu, u ponedjeljak trebaju da mi stignu još 2 soketa od njih, tako da ono, kidamo koliko smo jaki, znači najjača stranica na Balkanu, potpisujem, nemojte se sjebavati da kupujete onaj kod Kineza usrane sokete koji kad ih zalepiš više ne možeš ih odlepiš, brate, ostane sve trag na masci, znači užas su oni, tako da ono, kvalitet, ba je moj, kvalitet. Mi se vidimo u narodnom klipu, a do tada želim vam veliki pozdrav.